Dobar dan svima, dobrodošli u prvu epizodu podcasta koji se organizuje u sklopu Instituta za napredno liderstvo u politici. Moje ime je Miloš Nikolić, ja sam glavni odgovorni urednik portala talas.rs i predsjednik Libeka. Veliko mi je zadovoljstvo da budem moderator ove prve sesije, dakle sesije jednog programa koji okuplja mlade lidere u politici, mlade lidere iz političkih stranaka, organizacija, pokreta, dakle istaknute mlade pojedince koji imaju ambicije da se ozbiljno bave politikom u Srbiji. Meni je veliko, ja to kažem, zadovoljstvo što u seriji ovih razgovora koji će biti organizovani u narednom periodu, što mi je pripala ta čast da večeras razgovaram sa sjajnim mladim ljudima na neke inspirativne teme, ja bih rekao. Večeras, dakle, pričamo o tim nekim političko-ekonomskim temama i pre nego što otvorimo prvu temu, ja bih sad zamolio svakog od mojih večerašnjih sagovornika da se predstavi ukratko, da kaže da li dolazi iz neke političke stranke, pokreta, organizacije i da otprilike nešto najosnovnije kaže o sebi. Počeo bih sa Danicom. Danice, izvoli, ukratko da se predstaviš. Evo, kao što vidite, moje ime je Danica Nenadović, imam 22 godine, trenutno na masteru, članica Demokratske stranke od 2016. godine, ujedno i aktivista od te godine i eto sad članica od 2019. godine jedne organizacije međunarodnog karaktera, u pitanju je European Democracy Youth Network i od ove godine i član rukovodstva iste mreže. Hvala Danice. Sledeći je Stefan. Stefane? Zdravo svima, ja sam Stefan Simić, ja sam diplomirani politikolog, završio sam Fakultet političkih nauka u Beogradu, trenutno sam na master studijama u Univerzitetu u Gracu. U politiku sam ušao relativno skoro, što znači pre jedno prilike možda 2 godine, član sam pokreta slobodnih građana. U ovom trenutku nisam toliko aktivni član kao što sam bio do skoro, zato što sam trenutno se posvetio studijama, ali pratim šta se trenutno dešava. Hvala Stefane. I Tijana? Dobar dan svima, moje ime je Tijana Nedeljković, imam 25 godina, dolazim iz Beograda. Završila sam Fakultet političkih nauka kao i Stefan pri Univerzitetu u Beogradu, međunarodne odnose, a trenutno sam na master akademskim studijama, takođe na Fakultetu političkih nauka, na master studijama koje se tiču Sjedinjenih Američkih Država. Nisam član ni jedne političke stranke, ali sam učlanjena, odnosno vrlo sam aktivna kada je reč o omladinskim inicijativama, kao što je ova mreža, dakle Alpi mreža, i kao Danica član sam mreže, dakle, međunarodnog karaktera koja se zove European Democratic Youth Network od 2019. godine. Hvala Tijana. Što se tiče formata današnjeg razgovora, imaćemo 3 neke tematske celine i svako od vas će imati do 3 minuta da odgovori na pitanje i da na neki način elaborira odgovor. Posle svake tematske celine, dakle, ukoliko neko želi, moći će da replicira svom sagovorniku. Tako da, eto, ja bih počeo. Za početak, prva tematska celina je onako malo, da kažem, opštija, dakle, malo je načelnije. Često možemo da čujemo da su u politici u Srbiji potrebni novi ljudi, dakle, da su već stari političari dosta dugo prisutni, da su potrebni novi ljudi. Međutim, pitanje je da li su novi ljudi dovoljni. Eto, vi ste novi ljudi u politici, imate ozbiljne političke ambicije. Šta novi ljudi donose sa sobom? Dakle, ono što se negde očekuje nije samo to da fizički budu neki novi ljudi fizički prisutni u nekom prostoru, već da donesu neke nove ideje, nove prioritete, da uključe neka nova načela u politiku. Volao bih sad da za početak, dakle, da Danica izloži u 3 minuta, dakle, ono što ti, Danice, vidiš kao ključne neke političke prioritete koji su za tebe važni i koje bi ti na neki način adresirala i na koje bi ti uticala kad bi bilo u mogućnosti. Evo, izvoli, vreme kreće. Hvala, Miloš. Pa ništa, pre svega, s obzirom na to da sam saradnik u nastavi na MEF fakultetu i bavim se prosto obrazovanjem na neki način u tom fakultetskom smislu. Obrazovanje, sad opet ću ja verovatno povezati sa nekim stvarima koje su vezane za aktualna dešavanja, upravo reč o koroni. Obrazovanje nam je nekako poljuljano i sama ta
činjenica da mladi ljudi nemaju više toliko osjećaja za zadatke, za generalno obrazovanje i ne smatraju da je ono toliko bitno za jednog mladog čoveka da bi se profesionalno prosto afirmisao i postigao nešto u životu. Sad, ako možemo da, sad ja naravno imam 3 minuta, ali prosto u kom kontekstu kad pričamo o politikama bi ja trebalo da iznesem te ključne elemente, samo ako možemo još malo da mi se objasni. To je na tebi, dakle, apsolutno je na tebi. Na kom nivou ti smatraš da bi, ajde da ti pauziram vreme, nema smisla, na kom nivou ti smatraš da bi trebalo da dođe do političkih promena, one koje ti smatraš da su prioritetne, ako je to oblast obrazovanja. Dakle, ako možeš onda da lociraš gde ti tačno vidiš probleme u sferi obrazovanja i kako bi to iz tvog ugla trebalo da se rešava. Pa u principu da, znači ako pričam sad samo o obrazovanju kao o ključnom problemu u Srbiji, prvenstveno možemo reći da je sam sistem kao takav, kao napravljen sistem, nedovoljno dobar i nedovoljno usavršen i na osnovu njega se samo gradacijski stavljaju novi problemi, znači problem je suštinskog karaktera. Druga stvar jeste silabusi koji se generalno prave, nisu prilagođeni prosto studentima ili možemo da kažem i srednjoškolcima ili pošto sad ja pričam kao osoba kao fakultetski obrazovani i vezuje se za fakultet, ali to se takođe vezuje i za srednju školu i za osnovne škole. Evo videli smo sad i tu adaptaciju u slučaju koronavirusa, koliko je bilo teško i onako izazovno. Oni su to izveli na neki način, ali evo sad možemo, postoji jedno istraživanje, ja sam komunicirala sa svojim kolegama iz različitih političkih partija i bilo je jedno istraživanje koje je baš bilo po meni frapantno, znači na prvom mjestu po broju znanja, stečenog znanja kod srednjoškolaca, prvo je iz jezika mađarskog, znači govorimo na nivou cele Srbije, drugo je iz likovnog, treće fizičkog i tek neka 7. ili 8. lestvica je srpski, matematika i tako dalje. Tako da fokusiranje prosto profesora i samog, znači kao što kažem, sistem je problem, fokusiranje i profesorskog kadra na određene druge prioritete koji njima možda i umanjuju želju za prenosom znanja su veliki problem i onda kad imamo tu situaciju da mladi ljudi prosto nemaju želje, volje da rade, dolazimo do problema da i mladi obrazovni ljudi na kraju i nisu dobili dovoljno znanja i moraju da se informišu kroz neke druge neformalne načine kao što su te nevladine organizacije i tako dalje. Verujem da sam. Ok, hvala ti na odgovoru. Sledeći je Stefan. Stefane, isto pitanje važi i za tebe, imaš 3 minuta. Da, iskren da budem, kada sam slušao prethodnu govornicu, sad malo razmišljam o nekim stvarima. Kada je u pitanju obrazovanje, ja, na primjer, ne smatram da je glavni problem kod mladih obrazovanje. Naprotiv, mislim da u Srbiji se obrazovanje može dobiti dosta solidno u odnosu i na inostranstvo. Evo sad, na primjer, u Austriji gledam šta mi ovde radimo i šta smo radili u Srbiji i dosta sam zadovoljan sa onim što sam ja pokupio od znanja sa FPN. Po meni je najveći problem kod mladih zašto se ne bave politikom, a to je samo funkcionisanje političkih stranaka i taj jedan zid koji postoji u političkim strankama i meni je više, dosadio sam sam sebi, ali na svakim mojim sastancima i Alpija i nekim drugim gde se priča o mladim liderima, nova lica, ne mogu a da ne kažem da to nikog ne zanima, nova lica nikome ne trebaju i to neka svima bude jasno, zato što svako govori načelno trebaju nam nova lica, želimo da vidimo nova lica, kad se to novo lice pojavi, onda ćemo govoriti on je novi Čeda Jovanović ili on novi Luka Kebara, šta god to značilo ljudima, ali problem su, ne mogu mladi ljudi da iznesu sve sad, da dođu samo mladi ljudi, neće moći zato što potrebno je to neko iskustvo u toj politici, potrebno je da ipak veterani u politici shvate da i njima su potrebni mladi ljudi, pitao se šta mladi ljudi možda mogu i da donesu, mogu da donesu možda neka nova znanja, neku novu energiju, ali bez tih starijih mislim da od toga nema ništa. Veliki je problem u tome što
Na primjer, evo kad govorimo o obrazovanju, 90% akademske javnosti ćuti na sve što se dešava u Srbiji, na degradaciju apsolutno diploma, niko se više ni ne seća kupljene diplome Siniše Malog, ako profesor ćuti, zašto bi neki student uz to i bilo šta rekao, kada on ima verovatno možda i najsigurniji posao u Srbiji, ne može tek tako da ga izgubi, kada on ćuti zbog nekih sitnih ličnih partikularnih interesa, zašto bi onda neki student koji ima i roditelji koji ga izdržavaju, ti roditelji su negde zaposleni, koji mogu da trpi pritiske, zbog toga i ovo ne govorim na pamet, nego to postoji, poznaju si primjeri i odmah ću reći jedan primjer, evo na primjer, ja sam bio predsjednik omladine Pokreta slobodnih građana, moja inicijativa bila u jednom trenutku da pozovem omladine svih političkih stranaka da izađu sa jednom možda novom platformom koje u tom trenutku kada sam ja htio da organizujem taj sastanak nije postojalo znanje na nivou celog pokreta i ja sam zvao omladinu jedne političke stranke, da ne kažem sad, da ne imenujem koje. U roku od 3 minuta su mene zvali iz predsjedništva Pokreta slobodnih građana jer je taj neko odmah zvao svoju centralu stranke da pita da li uopšte može da se vidi sa mnom. Nakon toga sam ja otprilike shvatio na kom to nivou funkcioniše i dokle ide to podaništvo i otprilike od tad sam ja počeo već i da gubim elan da tako nešto radim jer mislim da ne postoji šansa da se mladi u ovom trenutku odupru tom pritisku i da bilo šta rade nešto na svoju ruku zato što znaju da će što trpeti pritiske iznutra stranke i neće moći da iznesu na taj pravi način, izgubit ćete neke imaginarne funkcije za koje su se uopšte borili i ništa od toga neće biti, neće moći da nastave svojim razom u toj političkoj stranci. Hvala Stefane, hvala, isteklo je vreme. Idemo na Tijanu. Tijana, isti tematski blok je za tebe, izvoli, vreme kreće. Evo ovako, dakle, koliko sam dobro razumela, pitanje se tiče naših prioriteta kao mladih ljudi, dakle, šta mi smatramo da je važno. Kao novih ljudi, ne prejudiciram to da li je neko mlad ili star, to je manje bitno, bitno je da ste vi novi ljudi u politici. Ok, ja bih se osvrnula na Stefana i na Danicu, a sve što su izneli zaista smatram da je delimično tačno. Ali počet ću nešto od svojih nekih prioriteta, ono što je za mene lično najvažnije u ovom momentu, a to tiče se društvenog dijaloga. Smatram da je zaista da smo došli u period kada dijalog gotovo da ne postoji u društvu, kako u politici, tako generalno postoje brojne ose sporenja, dakle, u društvu i to je veliki problem. Nema razgovora, a razgovor je suština rešavanja svakog problema i ako ljude ne možete da primorate da sednu i da razgovaraju o nešto što je interes i jedne i druge strane, mislim da se onda mi nalazimo u ozbiljnoj krizi. Mislim da mladi ljudi nisu problem i tu ću se složiti sa Stefanom što je rekao da prosto mi kao mladi ljudi možemo negde da prepoznamo zajednički interes i da diskutujemo o načinima rešavanja gorućih pitanja koje se tiču naše budućnosti, ali ono što je problem jeste taj nepostojanje dijaloga između aktuelnih političkih aktera, odnosno predstavnika vlasti i opozicije. To je nešto na čemu se radilo i tokom prethodne godine i generalno smatram da je to zaista veliki problem, ali da mi kao mlade osobe i kao predstavnici neke nove generacije možemo i tu da doprinesemo, da svojim ličnim primerom pokažemo da mi zapravo, bez obzira ko iz koje političke stranke, organizacije, da kada zaista možemo da se ujedinimo oko zajedničkih interesa, oko zajedničkih pitanja koje se tiču naše budućnosti i da bez obzira na sve razlike koje imamo, da možemo jednostavno da razgovaramo i pokušamo da nađemo adekvatno rešenje na ta pitanja. U tom smislu ja sam i angažovana i u ovoj mreži, zaista smatram da je ova mreža sjajna platforma za početak, da zajedno sa svih strana, dakle i regionalno i u Srbiji, diskutujemo o važnim pitanjima koji se tiču nas, jer smatram i da ne postoji dovoljna odgovornost mladih ljudi. To je možda neka tema o kojoj ćemo pričati dalje tokom ovog događaja, ali mladi ljudi prebacuju odgovornost na druge, dakle da je neko drugi kriv zašto je pozicija mladih loša ili nedovoljno dobra. Mislim da mi kao punoletne osobe, kao politički prosto aktivne, moramo da odgovaramo za svoje i postupke i za svoju poziciju i da ne tražimo krivca u drugome zašto nam je loše, već da pokušamo da sami nešto uradimo. Da li će to biti lako? Neće, apsolutno, ali mislim da je političko neko nedelovanje lošije od barem pokušavanja da nešto promenimo i da poboljšamo u našem društvu i sistemu. To je to. Hvala, to je bilo ispod
3 minuta, hvala Tijana. Ovim smo završili prvi tematski blok. Da li hoće neko nekome da replicira neki komentar ili ne? Ja bih možda rekao za ovo što je Tijana rekla za ovaj dijalog. Nema dijaloga, tačno da nema dijaloga, neće ga ni biti, pogotovo na nivou mladih. Hoće neko iz Srpske napredne stranke doći sa nama na dijalog? Neće. Neće sigurno, zato što neće dobiti dozvolu iz centrale stranke. Evo, ja moram odmah da repliciram Stefanu. Ja sam, kao što sam na početku naglasila, Danica i ja smo članice Evropske demokratske mreže mladih. Danica mnogo duže i ima naravno više iskustva, ali zna da mi članovi iz i na višoj poziciji, nije samo član, ali mi članovi, evo ja da kažem, nisam ni iz jedne političke stranke, moj kolega je iz Srpske napredne stranke, imamo ljudi iz Demokratske stranke. Ja zaista moram da kažem, s obzirom da ja nisam politički u tom smislu opredeljena, ja sam zaista bila iznenađena nivom naše saradnje i komunikacije i koordinacije. Evo, može i Danica da svedoči tome. Ja zaista mislim da ukoliko postoji ta volja da se razgovara, možda ja nemam dovoljno iskustva, možda ne sigurno, ja nisam kao Stefan aktivna i Danica politički, ali eto neke moje prve impresije za kratko vreme koliko sam ja angažovana u ovakvim omladinskim inicijativama su jako pozitivne i za mene ohrabrujuće lično, jer smatram da zaista bez obzira na to kojoj stranci ko pripada, mi imamo zaista zajedničke interese. Pitanje obrazovanja, pitanje zapošljavanja, pitanje našeg rada, naše budućnosti, to je nešto što se tiče svih nas, bez obzira da li ste član jedne, druge ili treće političke stranke. Izvini, ja mogu odmah da ti odgovorim zato što na konsolnim debatama koje su bile tokom cele prošle godine, ni na jednoj se nisu pojavili mladi iz Srpske napredne stranke, na kojoj na svaku su bili regularno pozvani, a i Socijalističke partije Srbije su došli samo jednom. Ne možemo da razgovaramo o dijalogu mladih kada dve stranke koje su na vlasti ne pošalju svoje predstavnike da razgovaraju sa članovima opozicije. Ok, meni je jasno da oni gledaju da će to biti debata na kojoj će svi krenuti. Možda bi tako i bilo, od mene sigurno ne, zato što sam ja čak pokušavao da budem neki đavolji advokat i da stanem u stranu, da bi nekako ohrabrio te mlade ljude da na bilo koji način dođu i razgovaraju sa nama, ali sam poprilično siguran da niko, ja mogu to da garantujem, da niko iz stranaka P2 stranke mladih ne može da dođe bez da dobije odobrenje. To što su oni učestvuju u tim mrežama, to je super. Ja sam bio na Crtinoj akademiji i na raznim drugim akademijama i oni su dolazili, učestvovali, super su to mladi ljudi, inteligentni, ali će oni biti na takvim stvarima na kojim se dozvoli da dođu. Ako ćemo da govorimo o dijalogu mladih, ne postoji dijalog bez članova dve najveće stranke u Srbiji. To je prosto moje mišljenje. Dobro, u redu, Stefane, hvala. Danica, ili imaš ti neki komentar ili da pređemo na drugi blok? Pa ništa, to mogu samo svakako da se složim sa Tijanom ovo sad što je rekla i opet s druge strane sa Stefanom, jer ipak sam aktivista, ipak moram da naglasim da nije sve tako lepo, bajno, sjajno. Naravno, dijaloga ne postoji, ipak i procesi koji su bili prošle godine, odnosno koji su trajali, oni nisu postojali bez razloga. To je i većinski deo omladinskih aktivista su izneli te proteste, tako da bunt je postojao, ali dijaloga, odnosno bilo kakvog feedbacka mi nismo dobili, ali eto, opet s druge strane, ja mislim da je to u zavisnosti od ljudi koje imaš prilike da upoznaš. Mi imamo zaista izvanrednu saradnju i izvanredan jedan način komuniciramo, što sam ja iskreno bila baš začuđena kako je moguće da se to dešava, ali eto, moguće, ali eto, aj pričat ćemo dalje. Ne, idemo dalje. Malo se osjećam kao da sam na RTS-u, ne da sam libertarijanac, ali takva mi je uloga dodeljena i dobrovoljno sam je prihvatio. Šalu na stranu. Idemo na drugi blok, ulazimo malo tvrđe u probleme. Dakle, u toku je kriza izazvana pandemijom koronavirusa. Srbija se menja iz dana u dan. Ova kriza dubinski utiče na različite sfere politike, ekonomije i društva. Ono što bih volao sada da čujem jeste kako vi vidite promene koje se dešavaju u Srbiji, gde tačno locirate, osim onih najočiglednijih, dakle u zdravstvu, gde vidite da su najdublje i najozbiljnije promene u političkim, ekonomskim i društvenim odnosima u Srbiji i kako biste vi, uslovno rečeno, dakle da upotrebite tu medicinsku neku analogiju, dijagnozu
predložili za izlečenje tih konkretnih problema. Dakle, ponovo kažem, što konkretni budete, to će i sam proces izlečenja da bude bolji. Danice, ti si prva, imaš 3 minuta, izvoli. Da. Ja ću opet morati da potegnem istu temu koju sam pričala na početku, to je obrazovanje, time se bavim, to je prosto ona srž o kojoj sam pričala i pre toga, verovatno samo nisam možda na adekvatan način obrazložila šta sam zapravo htela da iskažem. Ali ajde da ne kažem više obrazovanje kao takvo, nego da kažem student, osoba, pojedinac kao takva. Ona kada dolazi u situaciju da nema adekvatne informacije, nema adekvatno znanje, biva jedna vrsta poltrona u samom svom društvu. Znači nema dovoljno, ne koristi svoje vijuge, nema dovoljno kritičkog razmišljanja, odnosno nema ni naučeno da kritički razmišlja, što dovodi automatski do toga da nema svoj stav i da ne može te stvari da artikuliše i uopšte ne zna šta se dešava sa njim kao pojedincem i zbog čega je prosto tu. A druga stvar o kojoj bi jesi rekao da ne pričamo o zdravstvu, ali možemo da pričamo o zdravlju kao takvom u smislu mentalnog zdravlja. Jer jako bitna tema po meni koja je izazvana upravo koronavirusom jeste da se ljudi otuđuju i da prosto nemaju više tu adekvatnu socijalnu inteligenciju. Znači da bivaju ljudi koji možda nisu imali te neke anksiozne, da kažemo, napadi ili prosto tu neku nisu želi da se osamljuju, sada to postaje sve veći problem, što smatram da će na kraju, što ja lično smatram da će na kraju uticati ne samo kod nas u Srbiji, već i na globalnom nivou, jer prosto ukoliko niste zadovoljni sobom, kako možete da budete socijalna bića kao takva. E sad, načini rešavanja ovih problema meni lično u ovom sad trenutku, pošto se nalazimo već sad će već godinu dana kako smo u koroni, ono što ja vidim kao izlaz jeste konstantna priča o ovim temama, jer ovo su teme koje nikad ne bi trebalo mlada osoba da zaboravi, jer, ajde da konkretno kažemo, mladi ljudi u periodu od, ne znam, 17. do 25. su izuzetno ranjiva grupa, u smislu da se u tom periodu oni formiraju kao ličnosti i u tom periodu, ukoliko oni nemaju tu neku izraženu nemaju socijalno okruženje, može doći do problema da se oni zatvaraju i tako dalje. Tako da, sad, da sam odgovorila na pitanje, verovatno nisam, ali se nadam da ću biti inspirisana mojim kolegama, pa ću moći nekako da repliciram i možda da osvežim ovu komunikaciju. Hvala, Danice. Stefane, dakle, Srbija posle korone, dakle, imajte u vidu taj korona kontekst, mislim da je on transformativan, mislim da je važan, mislim da mnoge stvari neće biti iste ili neće se percipirati isto kao do sada. Tako da, ako možeš da se osvrneš, dakle, imajući u vidu ovaj konkretan kontekst, vreme kreće sad. Moram da kažem odmah na početku da ja nisam imao problem sa merama koje su donošene na početku korone, kada je sve to krenulo. Međutim, mislim da nas je ova korona bacila u nove mračne dubine autokratije, tako se meni to čini. Zašto to kažem? Zato što meni ova korona pokazuje da, mislim, ogolila je to da ne postoje institucije. Dakle, ništa od ovoga što se trenutno dešava, niti što se dešavalo u Srbiji, ne dešava se samo kod nas. Dakle, svuda se ovo dešava i ne mogu da svalim koronu na vlast. Nije vlast kriva što je korona došla u Srbiju. Mogu samo da kažem da mogu da ih krivim za to što institucije apsolutno ne postoje. Ja ne znam koliko je vakcina stigla u Srbiju, u Austriji znam koliko je stigla. Ja ne znam koliko koštaju te vakcine, ovde znam. Dakle, sve ono što trebaju građani da znaju, zato što je to na kraju krajeva kupljeno od mog novca, od tvog novca, od Tijaninog, od Danicinog, od naših roditelja, od svih nas je to kupljeno. I to prosto mora da uđe nama u da je to od našeg novca. Dakle, nije neko iz vlasti došao i štampao novac, kupio to ili zaradio pa onda, to je novac građana Republike Srbije. To je ono što mene ovde najviše ne da. Dakle, ne bi ja govorio o merama zato što ja nisam ja lekar, nisam epidemiolog, ja ne znam koje mere treba da se donose, ja sam građanin koji treba da sluša, ja sam imao poverenje, sad nemam, ali u tom trenutku kada je krenulo, ja sam imao poverenje u krizni štab i prosto pridržavao sam se svih tih mera.
ta netransparentnost je nešto što bih ja lično volao kad bi ja ikada imao priliku da dođem na vlast, volao da promenim. Nemam ja neku želju za vlast da budem na vlasti 50 godina, što ne interesuje me koliko god. Dakle, želja mi je da dođe neko na vlast, ne moram ni ja. Samo ko će da postavi institucije mogu da rade svoj posao. Ne treba mi da mi neko izlazi, želim prosto da dođem dotle da svako može da radi svoj posao. To bi ja volao da se desi u Srbiji, bar za vreme mog života, ne znam da li je to moguće u narednih 50-60 godina koliko planiram da živim, ali meni je to jedino i sad ako me ti pitaš kako bih ja volao da to rešim, kažem ti ne znam. Da li postoji uopšte mogućnost, da li postoji, prosto nisam siguran da kad bi došao do promene vlasti, zašto bi neko menjao sistem u kome onda njemu sve to pogoduje. Sutra da dođe do promene vlasti, da li će neko nov ko dođe na vlast reći, pa dobro, ovaj sistem i nije toliko loš zato što će sad nama da ide. To je ono što mene plaši. Ja bih volao da neko dođe ko neće bude na vlasti. Ko će da bude tu godinu dana, dve i da kaže ja sam otišao, evo vam institucije, od sad možete normalno sve da radite. To je ono što mene jede, ali ja u ovom trenutku nemam odgovor na to i ne znam da li ću u budućnosti uopšte imati. Dobro, hvala Stefane. Tijana, koji je tvoj odgovor? Ovako, što se tiče korona krize, složila bih se i sa Stefanom i sa Danicom da je to zaista jedan događaj koji obeležio definitivno 2020. godinu i da, kao što je Stefan rekao, nije zadesio samo Srbiju, već naprotiv čitav svet, bez obzira da li su te države najjače i najveće ili najmanje i najslabije. I apsolutno je svako pogodio. Ako je pogodio jednu ekonomiju Amerike, koja je najjača ekonomija u svetu, možete misliti kakve će biti posledice implikacije po ekonomiju Srbije, koja je tek počela da se oporavlja i stabilizuje i sada je pitanje kada će moći da se vrati na nivo od pre marta 2020. godine, tako da smatram da su posledice najevidentnije sada i da će biti dug vremenski period evidentne u oblasti ekonomije i da će morati ozbiljna ekonomska politika da se sprovede, dakle, u cilju ekonomske stabilizacije države. Takođe, u oblasti obrazovanja, i tu bih se složila sa Danicom, obrazovanje je samo po sebi vrlo važna oblast i nedovoljno pažnje, po mom mišljenju, se pridaje obrazovanju i njegovoj reformi i njegovom razvoju. Primorani smo bili da se nastava odvija online, dakle, s obzirom na pandemiju i na epidemiološku situaciju, međutim, postavlja se pitanje koliko je ta nastava bila kvalitetna i koliko je ta nastava bila adekvatna za svaki uzrast, dakle, da li je adekvatno da deca u osnovnoj školi, kada je potrebna i njihova socijalizacija, interakcija sa vršnjacima, sa učiteljicama ili šta god, dakle, da li je to dobro da to bude u tom periodu online? Ja mislim da nije. Ili u srednjoj školi, dakle, kada se opredeljujete za vašu buduću profesiju, pogotovo ko završava, dakle, sada srednje škole, koliko je zaista i kolike će to posledice imati na te mlade ljudi, na njihove živote i da li je naš obrazovni sistem dobro odgovorio odnosno dovoljno dobro na ovu krizu. To su sva neka pitanja, po mom mišljenju, koje su veoma važna i smatram da je korona mnogo uticala u tom smislu u oblasti obrazovanja i da su neke reforme neophodne u tom smislu. Ima i neke pozitivne stvari, da ne bude sve da je negativno. Korona će u tom smislu definitivno pospešiti digitalizaciju i modernizaciju, dakle nije sve loše što je online, naprotiv, dostupni su nam bili brojni kursevi, ljudi su se edukovali na brojne neformalne načine, dakle ne samo kroz formalno obrazovanje, ali kada je formalno obrazovanje u pitanju i kada su u pitanju neke stručne prakse ili kada su u pitanju delatnosti za koje ne možete da stičete samo teorijska znanja da biste se bavili tom profesijom. Na primjer, studenti medicinskog fakulteta, ja zaista ne znam kako se ta nastava odvijala i koliko ona bila kvalitetna i dobra i sutra treba neka osoba da vas leči, koja se školovala u doba korone. Tako da, to su po mom mišljenju neki problemi, dakle u oblasti obrazovanja. Oblast, ono što nam je svima poznato, oblast turizma, uslužnih delatnosti, to su sve oblasti, dakle, koje će trpeti velike posledice zbog pandemije koronavirusa, dakle obustava rada kafića, hotela, restorana, to su opet implikacije u sferi ekonomije i biće, sigurna sam, potrebne godine da se sve to vrati na pređašnje stanje. Hvala Tijana. Ovim smo završili taj drugi tematski blok. Da li neko hoće nekome da replicira, da uputi neki komentar? Dobro, ukoliko niko neće, onda prelazimo na treći, na finalni blok. Dakle, ja sam odlučio da taj treći blok bude u vezi sa spoljnom politikom, dakle, pošto nekako mislim da je za nove ljude u politici
važno da vidimo da li postoji neka vrsta vizije spoljne politike Srbije, kuda to Srbija ide. Od 5. oktobra je prošlo, dakle, koliko je prošlo, deluje sa strane da Srbija zapravo ne zna da li da ide ka Evropskoj uniji ili ka nekim drugim integracijama i kako da se pozicionira. U tom nekom smislu nekako mislio sam da čujemo mišljenje vaše o ovome i time bi to bio neki, da kažem, finalni blok. Takođe počinjemo od Danice. Dakle, Danice, konkretno pitanje kako ti lično smatraš da bi spoljna politika Srbije trebalo da izgleda, kakav odnos Srbija treba da ima prema zemljama iz regiona, da li i kako Srbija treba da nastavi evropske integracije, da li treba da se integriše u NATO kao vojni savez ili treba da stvara neke specijalne strateške odnose sa nekim trećim akterima kao što su Rusija, Kina i tako dalje. Evo, izvoli, vreme kreće. Ja bih iskreno rekla da je region i dalje opterećen tim ratovima, odnosno tim periodom 90-ih. Dalje imamo nerešenu granicu sa Bosnom, imamo nerešenu granicu sa Hrvatskom, imamo nerešena pitanja ratnih lica, spor oko Srebrenice i tako dalje. I sa Crnogorom, naravno, oko pitanja Srpske crkve i manjina. Tako da naša spoljna politika je tako nekako skrojena iz mog ugla, znači po mom mišljenju, tako skrojena da svi gledamo kroz prizmu Kosova. Sad to nisam pomenula, nije povezano nužno, što je po meni dosta pogrešno, jer smo mi jedna od retkih zemalja koja nemamo nacionalnu strategiju spoljne politike. Mislim da imamo nacionalnu strategiju bezbednosti i odbrane, a zašto sad nemamo tu treba, mislim, prosto nije mi to logično. U toku ove godine smo imali situaciju, nije to situacija, ali prosto je to korona je usledila, i onda smo videli ove bilborde Brat Si, izjave su se naravno koristile koje su se tumačile kao spoljnopolitički odnosi sve izjave i prosto u tom nekom diplomatskom smislu, ja nisam diplomata, niti sam studirala, ali prosto mi je malo fascinantno da nama može Brat Si da bude Brat Si i da brat Aleksandru Vučiću, našem predsjedniku, Brat Si može da bude, opet kažem, Brat Si. Mislim da to onako komunikacija u tom nekom diplomatskom smislu ne ide baš kako treba. Onda smo mi protumačili da je to stvari, da ćemo imati dobru saradnju sa Kinom. Onda imali smo opet sad taj Vašingtonski sporazum, gde smo se kao krenuli ka Americi, pa smo imali vada i posetu Lavrova, tu je bio taj diplomatski skandal i tako dalje. Tako da ja sad, dosta je nepregledno. Ja sad ne znam kojim putem Srbija je krenula, da li je krenula putem Kine, putem Rusije, putem Amerike. Prosto ta politika 4 stuba je nastala, ali prosto ja mislim da je nemoguće zbog konteksta u kojem se sad svet nalazi. Mislim da je to moglo da funkcioniše ova vrsta politike možda kad je bio hladni rat ili kad je postojala Jugoslavija i tako dalje. A šta je poželjno? Šta je iz tvog ugla poželjno za Srbiju? Pa poželjno je, pa u principu bitno da Srbija zna da u međunarodnim odnosima male zemlje ne mogu biti uticajne, već oni mogu da traže partnera u velikim silama, što ne znači da treba da traži pomoć u sve 4 sile, nego prosto mora da se odluči i da, moje mišljenje, na takav način će pozicionirati Srbiju na najbolji mogući način. Mislim da strateški spoljno-politički cilj Srbije svakako treba da bude članstvo u Evropskoj uniji. Znači, to je ono što, eto, sad sam pričala malo o ovoj situaciji za godinu dana, ali mislim da uopšte ne idemo u dobrom, mislim, krenuli smo, ali da zapravo Evropska unija nešto nije ni na jedan način na pameti kao Srbiji. A to bi zapravo stvarno trebalo da bude jedan od ciljeva Srbije, jer je to su ta neka vrednostna načela, to su ti neki principi za koje Srbija treba prosto da se zalaže i treba da teži ka zemljama koje su članice Evropske unije, jer je to ono što je moderno, znači modernizacija Srbija po meni se ogleda u članstvu Evropske unije. Ok, hvala Danice. Stefane, isto pitanje. Samo da ne zaboravim, da, imam da dodam 2 stvari. Postoje male zemlje koje su itekako uticajne, za ovo što je rekla Danica, a što se tiče vrednostnih načela Evropske unije, pa Evropska unija nije baš u ovom trenutku baš neki vrednostni model koji se može pratiti, može donekle, ali postoje članice Evropske unije koje mogu da budu egal sa Srbijom po tim nekim,
kršenju tih nekih vrednosti koje su i zapisane u tim rimskim ugovorima Evropske unije. Mislim da ću se svojim master radom i baviti time, zato što Evropska unija u ovom trenutku, možemo mi biti ljuti na Evropsku uniju koliko hoćemo, oni u Aleksandru Vučiću imaju i Srpskoj naprednoj stranci apsolutno dobrog sagovornika, možda na neke stvari ne gledaju blagonaklono i to su pokazali ovim neotvaranjem nijednog poglavlja po prvi put od kada smo otvorili prva poglavlja 2014. godine ove godine. Međutim, meni je tu ključno pitanje zbog čega Evropska unija nastoji da učestvuje u lažiranju neke slike da je u Srbiji sve u redu kada nije. A moram da navedem jedan primer da je meni prosto bilo neverovatno da opozicione stranke to nisu iskoristile, a to je bilo proverljivo u roku od 5 minuta. Dakle, u poslednjem izveštaju Evropske komisije o Srbiji je napisano na stranici 21, čini mi se, da Srbija šalje redovne izveštaje, dakle, ovo je zvaničan dokument Evropske unije, da šalje redovne izveštaje o usklađenosti zakona Evropske unije sa tekućim zakonodavstvom. Dakle, to nije tačno. Srbija poslednje 2 godine nije poslala taj izveštaj. Dakle, Oliver Varhelji je uspeo da progura takav jedan izveštaj kroz Evropsku komisiju, Oliver Varhelji, komesar za spoljnu politiku i bezbednost. Niko iz opozicijonih stranaka nije iskoristio čist zicer da izađe i kaže, ali ljudi, čemu se ovde radi? Dakle, niko. I ne bih se ja to toliko sad ugledao na Evropsku uniju. Moje lično mišljenje je da Srbija treba da uđe u Evropsku uniju. Moje lično mišljenje je da Srbija ne treba da uđe u NATO. To je, ja govorim o svom ličnom mišljenju, ovo nije mišljenje stranke, pokreta kome trenutno pripadam. Dakle, još jedna stvar, govore mladi kako treba da se promeni, kako treba dijalog, danas smo to pomenuli. Pogotovo u regionu. Toliko regionalnih sastanaka sam ove godine bio da ne mogu više ni da ih se setim svih. To je sve lepo dok smo mi, ajde da kažemo mladi, da kažemo novi, ti si govorio novi, da ne bude mladi, da ne bude pogodio. Kad dođeš na vlast, govorit ćeš ono što te održava na vlasti. I to je živa istina, evo vam primer Draško Stanovuković. Odmah se Srebrenica dohvatio, nije spominje u kampanji. Ali to je ono što tebe održava na vlasti i neće, baš smo imali regionalno ovaj Alti sastanak i svi su pričali sve to super, mi regionalno, treba da sarađujemo, treba da pričamo. To je sve super, ali ti kad dođeš na vlast, na primjer, baš sam razgovarao s jednim momkom iz HDZ-a, on neće kad dođe na neku funkciju državnu, neće govoriti to što sada govori, to je moje mišljenje i to se pokazalo u poslednjih ne znam koliko godina. Još jedna stvar, da ne bude sad da samo trenutna vlast radi loše, ta 4 stuba je Vuk Jeremić uveo. Nije ih uveo sada Selaković ili ne znam ko pre. Vuk Jeremić uveo ta 4, ako sam dobro, ne znam, ispravim. Hvala Stefane, vreme je isteklo, mada zvuči kao da te prekidam kad si krenuo da kritikuješ Vuka Jeremića, ali zaista je vreme isteklo, nisam ni na čijoj strani. Imaćete priliku posle za replike i za dopune i naravno da kritikujete koga god hoćete. Tijana, isto pitanje, isti blok, vreme kreće. Pa ovako, što se tiče spoljne politike Srbije, to je nešto što je sfera mog interesovanja u skladu sa mojim formalnim obrazovanjem, kao i Stefan, dakle, završila sam političke nauke, pa je to nešto što mene najviše zanima u ovom momentu. Kada govorimo o spoljnoj politici Srbije, na prvi pogled ona jeste zaista haotična i to je nekako što je prvi neki utisak, neko ko posmatra i Danica je to lepo opazila, zaista ne postoji dokument, odnosno strategija spoljne politike kao jedan sveobuhvatni dokument koji će reći koji su to spoljnopolitički pravci u kojima spoljna politika Srbije treba da se razvija, ali ja mislim da to nije ni slučajno, jer mi imamo ogroman broj dokumenata i strategija, kao što je i Danica, kažem, navela, o nacionalnoj bezbednosti, strategija odbrane i tako dalje, ali baš zbog te kompleksne situacije u spoljnopolitičkom smislu, ja mislim da zato to ne može ni da se pretoči u jedan formalan dokument i da kažemo da ovo je naš pravac. Ono što svi zvaničnici, ja moram da prosto iz pozicije nekog ko analizira da pričam, svi zvaničnici konstantno potenciraju da je punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji prioritetni spoljnopolitički cilj i zaista jeste. Dakle, Srbija od kada je država kandidat, ona se trudi da
otvara poglavlja i da prosto naprede u tom evropskom putu. Međutim, sad mislim da je Stefan to naveo, činjenica jeste da su te integracije jako spore. Sad, da li je to zbog Srbije i neusklađivanja svega onog što treba da se uskladi sa zakonodavstvom Evropske unije ili je to zbog same Evropske unije i dešavanja unutar Unije, ja mislim da postoje i jedna i druga strana. Dakle, i Srbija ne ispunjava ono što se od nje očekuje, ali sa druge strane složit ćete se da je Evropskoj uniji jedna potpuno haotična situacija i da su same države u krizi i da imamo izjave koje uopšte nisu ohrabrujuće od evropskih zvaničnika, to je dakle da širenje Unije nije planirano uopšte u narednom periodu. I u takvim okolnostima vi morate da tražite i da razvijete odnose i sa drugim državama, odnosno sa partnerima u skladu sa vašim nacionalnim interesima, to je neko moje mišljenje, i otuda proizilazi saradnja sa Rusijom, sa Kinom, sa Amerikom. Sad ja bih mogla da pričam pola sata samo o Americi s obzirom da je to nešto što mene najviše i zanima i čime se aktivno bavim, ali smatram i evo i ovaj Vašingtonski sporazum da je vrlo važan dokument i da je nešto što je prosto, da kažem, proizvod zaista pozitivnih odnosa u poslednje vreme između Srbije i SAD. Ja sam lično vrlo zadovoljna što se Srbija okreće i saradnji sa Sjedinjenim Američkim Državama i naravno, pored toga, kažem, sa Rusijom postoje dakle te neke, po mom mišljenju, neraskidivih veza, kako tradicionalnih, istorijskih, tako i zaista o tome svedoči poseta Lavrova ovde, dakle, koji je bio prethodne nedelje usred pandemije koronavirusa, dakle on dolazi u Srbiju, to je zaista isto jedan od pokazatelja koliko je i Rusiji Srbija važna i da se neće prosto povući iz regiona. Mislim, ova tema spoljne politike Srbije je zaista kompleksna i mogli bi o tome da pričamo, kao što sam rekla, jako dugo, ali eto, to su neki moji zaključci za sada, samo završit ću. Smatram da je naša pozicija, geopolitička pozicija jako složena, da mi kao mala država i kao ekonomski slaba država nemamo tu slobodu i taj kapacitet da se mi opredelimo ili da potpuno nezavisno i samostalno kreiramo spoljnu politiku, već moramo da pratimo tokove međunarodne i ono što se dešava na globalnoj sceni. Ok, hvala Tijana. Da li neko hoće da replicira ili da iznese neku dopunu? Ja bih samo dopunila, da, s obzirom na to da je Stefan počeo sa mojom rečenicom da male zemlje ne mogu biti sile, pa je onda rekao da mogu. Zavisno se samo ko je. Znači, u pitanju je Srbija i pričamo o Srbiji. Iz tog konteksta govorim da mala zemlja kao Srbija u trenutnoj situaciji u kojoj se nalazi usled politike koju vodi, usled prosto celog sistema koje ima, da mora, upravo kao što je Tijana ovo sad zadnje rekla, nema taj luksuz ponašanja kao što se ponaša i da mora prosto da pronađe neke adekvatne rešenja, adekvatne načine kako će pridobiti, odnosno imati partnere, naravno u diplomatskom smislu to su ipak partneri, nisu prijatelji. Ok, hvala Danice. Još neka replika, komentar? Pa možda bih ja rekao ovo vezano za Evropsku uniju. Ja ne vidim kako se trenutna vlast trudi da Srbija uđe u Evropsku uniju, niti ne mislim da je to na Evropskoj uniji, to što se sad nisu otvorila poglavlja. Mislim da je Tijana govorila o izjavi Makrona da neće biti proširenja Evropske unije dok se Evropska unija ne bude reformisala, ali to je taman toliko dovoljno da mi možemo da otvorimo i zatvorimo sva poglavlja i da budemo spremni do onog trenutka kada Evropska unija se reformiše, kako su oni rekli, mada ja mislim da je to već krenulo, da budemo spremni posto da postanemo članica Evropske unije. Ništa mi novo nismo rekli time što Srbija kao mala država mora da gleda i druge partnere, pa mislim, ok, svi trguju sa Kinom i Rusijom, ne možemo i da zanemarimo da su to velike zemlje, ali možemo prosto da pogledamo drugi kontekst, zašto se trguje sa takvim zemljama i zašto, na primjer, Kina ima ogromne od investicije, zašto uzimamo tolike kredite od Kine. Prosto jasno je da nije to toliko transparentno i da može lakše da se troši nenamenski. Bili su raznorazni tekstovi i raznorazne analize zašto se to radi i zašto se to potencira i opet kažem, možda je to donekle i, kako bih rekao, agenda vlasti, što po meni možda i nije toliko loše da vrši pritisak na samu Evropsku uniju saradnjom sa Kinom i Rusijom, gde će onda možda ubrzati možda taj proces ili pospešiti da Evropska unija više obrati pažnju na Srbiju zbog tog pritiska od strane Kine i Rusije. Jasno, hvala Stefane.
Ja imam još jedan komentar. Nadovezala bih se na reforme i procesa pristupanja u Evropskoj uniji. Ja bih samo žela da naglasim da Srbija, to nisam stigla da kažem u prvom delu, treba da sprovodi reforme koje se od nje zahtevaju, ne zato što je to neka naredba evropskih zvaničnika, već zato što su to reforme koje i zato što su to vrednosti za koje smo mi opredeljeni. Dakle, to je nešto čemu mi težimo. Sve demokratske vrednosti, vladavina prava, reforme pravosuđa, sve to što se zahteva od nas nije neki hir, već je nešto što je pozitivno i nešto što zarad samih sebe treba da sprovedemo i što je pozitivno. Bez obzira da li ćemo postati članica Evropske unije za 5-10 godina ili ako ne postanemo, to su neke stvari koje će doprineti našim građanima i našoj državi da postane jača, bolja i da bude prosto veći stepen demokratije. To je neko moje lično mišljenje i na tome treba da radimo bez obzira šta će evropski zvaničnici reći kad će biti omogućen Srbiji pristup, odnosno da bude punopravna članica. A što se tiče Kine, drugih aktera, neko moje mišljenje zašto je sada Srbija na toj nekoj raskrsnici svih ovih velikih sila, uticaja i slično, i zašto sam rekla da mi je drago što je došlo i do Vašingtonskog sporazuma i do jačanja odnosa između Srbije i Amerike, moj neki utisak je da zainteresovanost Amerike za ovo područje nije bio dovoljno veliki u određenom vremenskom periodu i da je to dobrodošlo drugim partnerima, naravno Kini, Rusiji, pa čak Japanu, Azerbejdžanu, Turskoj, dakle to su sve države koje teže da ostvare svoje ekonomske interese na ovom području. Kada ostavite jedan vakum, kada ostavite jedan prazan prostor, ustupite, dolaze drugi akteri koji ostvaruju svoje interese ovde. Tako da sam zato rekla da mi je zaista drago što se vidi taj pozitivan trend odnosa između Srbije i Amerike, što je američka administracija ponovo pokazala interes za ovo područje i za jačanje odnosa sa Srbijom, jer smatram da je to pozitivno i da u tom smislu možemo da razvijamo naše odnose u budućnosti. Jačanje Kine je možda posledica, na ovim prostorima, posledica nedovoljne aktivnosti Amerike ili pasivnog pristupa Evropske unije. To je neko moje lično mišljenje, zašto odjednom imamo sad toliki priliv raznih interesa i uticaja. Dobro, super, hvala Tijana. Je li imaš neku dopunu ili je to? Dobro, ukoliko... Stefane, ti se nešto smeškaš? Pa ne, mislim, teo sam novo Tijaninu što je rekla, ali ajde da ne bude da sam ja neki đavolji advokat. Kaži, evo izvoli, kaži. Uvijek to svi kažu, znaš, kao, pa mi to treba da radimo zbog nas, ne radimo zbog Evropske unije, pa mi to nikad ne bi radili zbog nas. Mislim, to je jasno, kao vladavina prava, sloboda medija, kako to lepo zvuči, to je jedna bajka, jedna pesmica. Mi sve to treba radimo zbog naših građana, a mi živimo u autokratiji, bukvalno. Znači, ne postoji ništa od toga, niti bilo bi kog to radio da ga ne pritiska neko sa strane. Ne bi bilo nikakvog dijaloga, ni one prošle godine, onaj pokušaj nekog dijaloga da nije neko sa strane došao i rekao, ajde ljudi, daj, probajte nešto da se dogovorite. Tako da, ja mislim, slažem se sa Tijanom, saglasan sam da to sve treba da se radi zbog nas, a ne zato što mi želimo da postanemo članica Evropske unije, ali da ne postoji ta neka želja i da ne postoji pritisak od strane Evropske unije, mi to nikad sami ovde trenutno vladajući garnitura ne bi radili. Ali onda to, samo moj jedan komentar, onda to zaista govori o ozbiljnom problemu koji mi imamo u društvu. Znači, poenta jeste da mi treba da budemo, ne postoji svest ljudi, to je problem koji ja pokušavam možda da iskažem. Dakle, ljudi nisu svesni zašto te reforme treba sprovesti. U svesti ljudi je te reforme treba sprovesti zato što nas neko na to tera. A ne treba da bude svest ljudi to, nego ljudi, nama treba ta reforma, nama treba sloboda medija jer je to normalno da postoji u demokratskom društvu. Nama treba dijalog zato što će nama sutra biti bolja, ne zato što to zahteva neki evropski zvaničnik. Ja mislim da ljudi i svest ljudi da na tome treba da radimo. U tom smislu sam ja rekla treba te reforme da sprovodimo zarad nas samih, da nama bude bolje, ne da bi postali član Evropske unije, da li sad ili kasnije. Dobro, u redu. Stefane, nemamo sad repliku na drugu repliku. Ovde ćemo da stanemo, da završimo današnji razgovor. Ja bih hteo da se zahvalim svima na vašem učešću, na iznošenju vaših uvida, da vam se zahvalim na pozivu, što sam imao to zadovoljstvo da moderiram ovaj vaš današnji razgovor, tako da nadam se da će i sledeći razgovori koji ćete organizovati u sklopu programa da budu inspirativni i da tako produbljuju nekako potrebu za širom raspravom, dijalogom i za razgovorom o svim problemima koji nas čekaju. Tako da hvala vam još jednom i srećan rad dalje na vašem programu. Hvala puno. Hvala puno. Pozdrav.